Znate, sve je glava. Ako vi uspete da probudite glavu igrača, nema problema. Ali ako se ne probudi glava, nego samo htenje za nekim materijalnim stvarima, teško nama. Jer kad najviše želite novac, budite sigurni, nećete ga imati. Fudbal je mnogo obavezna igra i mnogo obavezan posao. Jer ako ti, dečko, hoćeš da zaradiš 100.000 eura, koje su velike pare, moraš da se adekvatno ponašaš, ozbiljno, profesionalno, koje utiče pozitivno na sve igrače. Jer gledajte, imate često utakmica gde publika, kad je pun stadion, pa i kad izgubite utakmicu, ako ste se ponašali ozbiljno, publika vas podrži. Ali ako se ponašate neozbiljno, ako pričate, ako se svađate, ako dobijate kartone, ne može tu da bude uspeh. Najgore je stvar kad vam je sve jedno da li ste pobedili i izgubili. Jedva čekate da idete u slačionicu, da se istuširate i kažete baš me briga, izgubili smo, ali nisam ja kriv. Mora se biti samokritičan i reći, alo bre momci, hoćemo mi da igramo danas ili večeras, hoćemo li mi da pobedimo, hoćemo li mi da izginemo. Ja sam uvek govorio, tamo gde igrač stavlja glavu, stavi nogu, pa da vidiš kako će pobeći protiv Dario. Znate, mi često puta zanemarujemo ulogu sreće. Bog je bio na našoj strani.